Da mladi ljudi znaju šta je empatija i da hoće da pomognu drugima potvrđuje i lep gest dramske sekcije gimnazije i tehničke škole iz Stare Pazove, koji su svoju nagrađenu predstavu Larry Thompson, tragedije jedne mladosti, odigrali u humanitarne svrhe. Bilo je to 7. izvođenje ovog komada koji je proglašen za najbolji na pokrajinskom festivalu omladinskih pozorišta, a ovoga puta ovi mladi i talentovani ljudi odlučili su da igraju kako bi pomogli teško oboleloj deci. Inicijator je bio Vuk Korać, a ansambl je sa oduševljenjem prihvatio. Jednostavno volim da pomažem drugima jer nekome moje malo znači mnogo. Pored toga što igram doktorku u našoj predstavi, moje veliko zadovoljstvo da pomažemo i van predstavu stvarnom životu deci koji to možemo. Za kompletnu predstavu bitna je i tehnička podrška. Neko bi rekao da mi zapravo imamo manju odgovornost jer nas niko ne vidi, ali treba mnogo više stvari, nije samo pritisnuti dugme, bitan je i tajming, i jačina efekta ili svetla. Treba biti i treba i glumcima da ne smeta, treba publici da ne smeta. Ima toliko mnogo faktora koje treba obračunati da bi to bilo perfektno. Što nije uvek tako lako. Mislim da je jako važna generalno ta uloga tehničke podrške, jer mi dajemo tu neku čar predstavi, tako kažem, samom muzikom, samim efektima i tako dalje, gde činimo predstavu. Profesorki, koja je i režirala predstavu, je drago što 23 mladih glumaca ima želju da uradi nešto lepo i humano. Bila sam radosna zbog predloga i ponosna na njihov predlog, jer su pokazali da su svesni koliko se može pomoći svako na svoj način i u svojim mogućnostima, tako da je to ponos i gimnazije i tehničke škole da su učenici plemeniti i humani. Prikupljena sredstva, ukupno 40.000 dinara, bit će usmerena za dvoje dece sa teritorije Staropazovačke opštine.